I čao ljudi, evo nas ponovo u crnogorski gameplay od danas ćemo opet, to jest igrat ćemo Hunger Games. Uzet ćemo ovog psa, trebaju mi još 2000 za ovaj neki novi kit, Borbain, ima dimantski mač u ruci, tako da mislim da to znači dobro. Ovo je nova mapa u Hunger Games, mi idemo od centra, u stvari ne, ili da. Idemo na centar. Idemo... Yes. Beži. Ima već skiricu ako neko ne padne. Beži. Dobro, dobili smo neku makrovu žic. Daj brate, nešto bolje. Bar sekirom pa čim budem... Pogini! Ništa. Idemo sljedeća partija. Tako ćemo raditi više puta partiju ako bude kratka da traje. Pa nema da je 3-4 minuta. Onaj pas vezemljeno, idemo da uzmem drugi. Ovaj bi mogo da kupim malo noću, ne smijem ostaviti ovo. To je koji dobiti strijelo. Idemo na skok. Yes, moja omiljena mapa. Idemo, krećemo za 5 sekundi. Idemo da uzmemo na centar. Osjetamo ovaj put ništa na centar. Onda idemo s drug. Moj. O, brate, pa ne mogu. Idemo, nastavljamo. Sad ćemo uzeti još neki. Sad ćemo uzeti psa. Izvijećemo psa. Ona me djevojka odvala sad koja je bila protiv mene. Imala je kameni, mač i kapicu. Idemo odmah sledeću partiju. Nećemo sad na centar, idemo odmah begin. Hajmo od Marka da uzmemo foru. Idemo. Kontra strana. To. Dobro je. Ništa korisno. Evo te, ali ubijete. Beži. Dobro. Daj, brate. Joj, pomislio sam da je neprijatelj. Udario sam se. Ajde neko mi udara psa. Ne diraj mu. Pa brate, ali mogu da napravim sad ladno prodavnicu. Ladno mogu napraviti prodavnicu. Ovo je točka moja daleko. Ček, mislim da je tu nešto dobro, ali tako nije. Molim te, mač. O, brate, pa ja mogu napravim prodavnicu. Došao nam pas. Tamo. To. Napokon. Ima opet 3 ko. Što mi biti? Kažem 3-5. Imamo čekadete. Da vidimo bolje neprijatelja. To. Puljokljep. Sečem krabni. Širak. Vrata. Yes. Stigli smo, niko nas nije ubio. Sad, znate li ljudi osjećaj kad igrate Hunger Games? O, ti lice. Zašto uvijek tako?
Dobro smo pobili. Tresu mi se ruke, ne znam šta radi. Idemo dalje na sljedećeg neprijatelja. Jedan kamper. Dobro. Smiri sam. Dobili smo taki grutic. Ja uskoro mogu da napravim prodavnicu. Uskoro ću napravim prodavnicu. Gledajte šta ima ljudi od stvari. Znači, obučen sam ekstra, malo mi je bolje naći, makar kada mi treba. Sam je piški brod. Uzmem. Ovdje se čudrlo. A baš kad imao klika da ću da pobijedim. Imam neko kompas. Dobro, idemo. Hoćemo da idemo? Ajmo. Smo da bacimo u psa u glava. Ne. Malo. Vidimo nešto dobro. Evo lik. A da, brate, psu! Ljudi, sad ćemo otvoriti jedan chest. To jest ne znam da će bude kraj od igre, ćemo možda još ranera pošto su mi živci. Koji misli, da? Sad ti vidim kako je nešto. Ti. Ništa ljudi nismo dobili. Dobro. Ili imamo još. Svi su pogledali. Dobro, ajmo za kraj. Runner. Da kupim ovaj čitač. Ne, ajmo da. Vidimo, ima Balkanan. Dobro, nastavljamo, izbacio me bio sa servera, ne znam zašto, ali ne znam da nastavim. Da uzme naći. Ne, uzet ćemo ovo servera. Ono da se malo zvezamo. Ovo sam da bijem na one, kako se zove, što smo otvarali one čestove. Idemo ti. Charlie, voliš mi? Ne voliš? Evo sad. Što da te rokne? Halo. Evo. Enderman! Enderman! Gađa Endermana! Enderman! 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 Jo. Što me udara? Što me udara? Udara lik. Pao. Mislim dobro po nas. Dobro. Bože.
Dobro, ajde da pogledamo za kraj Ruth kako je spala. Ja sam se izgupirao, navijam za ovoga. Ajde. Samo nemoj da pogineš, da budemo u pravu. I pobjednica je Kalin Dash. Svaka čast. Evo, pružim ruku, bravo, bravo. Dobro ljudi. Double game weekend. Yes, ovdje sad, pošto je Vaskrs uskoro, imamo double ove gemove, to što da prijevati kod, dobijemo double. Dobro ljudi, ajmo za kraj. Jedno oko. Ćao, čao, čao, čao. Jao.